I pozdrav svima ljudi, dobro došli na kanal Hrvatski klešari. Danas ćemo snimati Clash of Clans, ovo je moje Town 7. Oprostite, ovako samo da isključim muziku da mene bolje čujete. Znači, evo ga, sad ćemo prvi put igrati na Town 7. Kao što vidite, ja sam tu max sve, osim zidova i Dark Elixir Drilla, njega trebam još na 3. I onda ću imati sve max. A sad ćemo napasti par puta za ovaj challenge. Kao što vidite, tu imamo 796 gemova i za 1000 gemova kupujemo 4. buildera. Evo ovdje imamo tu noćno se, evo radi mi se Air Bombs na 2. Evo sad ćemo napasti jednu rundu. Znači to je kao neki challenge koji moraš urušiti jedan kanon, mortar, air defense, bilo šta, i moraš ga na jednu zvjezdicu. Ćemo mi probati naći nekog malo lakšeg lika i s boljim lootom. Nema loota ovaj lik. Evo tu, kao što vidite, našli smo jednog lika. Napašt ćemo ga s ove strane, da što ima tu Dark Elixir, tu ima ove. Ima tu 2 golda. Evo, 3, 2, 1. Napašt ćemo od tu. Jedan sve. Onda ćemo pustiti iz minione Kinga. Joj, ne smeta mi malo i arčerice. Prije smo koristili inače ovdje tu, znači 2 heala i 1 rage, ali bolje ovo. Evo tu gledamo, tu imamo sad, šta sve imamo, dobro. Joj, slučajno stisnut Kinga moćno. Treba heal, dobro je. Healovo odlično. Evo tu ćemo još wizarde. Da oni tu sve porazbijaju. Op, ovo lijepo, ovo će biti možda na 3. Da, bit će na 3. Pošto imamo još 2 heala. Znači to skoro 100% na 3. Evo, joj. Evo, bez veze ćemo metnuti tu jedan heal. Tu ne znam sad kako metnuti drugi. Drugi ću metnuti tu protiv ovih. Evo, da li ću Wizardi urušiti Wizard Tower? Neće. Nema veze. Treba jedan heal. A nema mi gažati Barbarian Kinga, kaži Giante. Ali Wizard to rješava, star, samo tako, Wizard bruši. Dobro, mislim da će ovo možda biti. Biće. Evo tu ljudi, kao što vidite, na 3 smo ga, 240.000 lovova. I tu ćemo sad dobiti i oprostite, tu ćemo sad dobiti, samo da mi se očita malo. Evo tu vidite, znači sad imamo 1 od 10. Tu ćemo imati 2 vojske, da imamo za rezervu. Poslije ćemo, znači, krivo sam stisnuo. Tako. Tu mi se radi 2 Tesla na 3. Tu mi se radi Barax na 8, još moramo biti na 9. Tu mogu uzeti, ali neću da budu to unutra. Tu, kao što vidite, ostavim još par statica i onda ću biti max, ali moram još zidova dosta.
Hoćemo napasti dva put. Baš ovaj neki lik. Da napravimo ovako i iza ove. Ne, znači oni sve ruše iza. Dobro, za sad je... nije dobro. Ne, ovo će biti loš napad, ne veze. Ovdje možda town hall. Da. Ne. Ovdje će jako malo šanci ima da ode town hall. I jako. To ode town hall. Eto, Baby Dragon i ovo će još napraviti damage-a. Tu, evo. Evo tu sad sam malo ovo izrezao. Evo tu kao što vidite, ode ovaj. Možda ćemo ga, ako sad bude 4%, onda ćemo ga na 2, ako ne. I nećemo, a šteta. Ne, hoćemo. Kako volim ove minije, nekak iz daleka gađaju. I sad na 2. Ova strana je baš jaka. Evo ga. Odmah ćemo se. Nećemo niš čekat. Da vidimo ko je pobjedio. Ali mislim da sam ja onako većinom. Jesam, naravno. Evo. On je mene na 46. Da, to mi se vojska još malo radi. Kao što vidite, imam na, znači, barbarijana. Joj, samo. Barbarijana na 8. Arčericu na 9. Giante na 7. Bombera na 5. Minjane na 7. Baby Dragone na 7. I tu ovaj na 5, na 3, na 2. Kanon. Tu sam town hall 5. Vidim da vam se sviđa ona jaka epizoda, ona prva epizoda od Noe, što je snimao na malo jačem akauntu, pa sam ja odlučio snimati ovako na malo jačem. A ako hoćete, ako budete htjeli da snimam još na onom, na školu, da snimam još, napišite u komentare ako želite. Da vidimo nam tu gotova vojska. Evo za 40 sekundi, a ne ovdje je za par. Ne, veze. I da, kao što tu vidite, tu smo još nafali 20 XP i onda smo evo 62. Tu imamo ovak. Tu nam je najveća reka 1768, uskoro ću ući u ligu 1. King nam je max. Da, to je još dosta stvari. Tu smo riješili, imamo još dosta challenge da se riješi. Evo tu je King gotov za 23 sekunde. Evo ovdje ćemo 2 ova gema dati. Ajoj, ovo će biti jako teško napast. Ispričavam se što kažem. Ajoj, ne znam kako da ovo napadnemo. Sad čerica ćemo. Ne, sad sam se zeznuo baš po pravo. Fuck. Pustit ćemo tu izvana i ove barbarijane, pošto sam se baš zeznuo po pravo. Pustit ćemo i ove 4. Joj, šta će ovo biti loš.
Dobro, ajde, bar ovdje, pa jesmo ga mi dobro, možda. Ne, nećemo ga na 3 šteta. Na 3, joj, šta ja pričam, na 1. 45% da vidimo da li smo pobjedili. Ali mislim da nismo. A nismo ovako baš puno vidjela mogli izbaciti. Joj, nismo pobjedili, malo nam falilo. Nema veze. Nismo ovako puno videa mogli izbacivati zato što skoro ja nisam ni ja, Noa je par videa izbacio. Zato što Noa za par dana dolazi novi kompjuter pa će moći više videa i sve to. A ja sam počela škola pa ja malo manje sam snimao. Pa to bi bilo to za ovaj video, nadam se ako si lajkujte, šerujte, komentirajte i bye bye.